dana sam na slobodi, ništa nisam uradio. I tad si bio 22 dana na slobodi, pa si posle 22 dana silovao. Da. Ko meni, kao ženi koja hoda ovim gradom, može danas da garantuje da tebi posle 22 dana ili 42 dana, ili za 6 meseci i 22 dana, neće ponovo kvrcnuti u glavi i da ti neće želeti da imaš slobodu i moć nadamnom i da probaš da me siluješ? Ko vam garantuje da ćete sutra biti u životu? Niko. Mogu da...